Poštovani narodni poslanici, pre nego što pređemo na odlučivanje, potrebno je da utvrdimo kvorum.Podsećam vas da je članom 88. stavom 5. Poslovnika Narodne skupštine predviđeno da kvorum za rad Narodne skupštine u danu za glasanje postoji ako je na sednici prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika.Molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u jedinice elektronskog sistema za glasanje.Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 145 narodnih poslanika, odnosno da je prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika i da prema tome postoje uslovi za odlučivanje.Pošto je Narodna skupština obavila pretres Predloga zakona u načelu i pojedinostima, prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o sudijama, u načelu.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 141 narodni poslanik, protiv – 17, uzdržan – niko, nije glasalo – sedam od ukupno 165.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova prihvatila Predlog zakona, u načelu.Podsećam vas da je sastavni deo Predloga zakona postao amandman narodnog poslanika Petra Petrovića na član 4.Prelazimo na odlučivanje o amandmanima.Na član 1. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su narodni poslanici Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Marinika Tepić, Đorđe Vukadinović, pet narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, četiri narodna poslanika poslaničke grupe Srpska radikalna stranka, 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka i sedam narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri.Stavljam amandman na glasanje. Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 14, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 157 narodnih poslanika.Konstatujem da amandman nije prihvaćen.Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević.Stavljam amandman na glasanje.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 6 narodnih poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 164 od ukupno 170.Konstatujem da amandman nije prihvaćen.Na član 1. amandman su zajedno podneli narodni poslanici dr Sanda Rašković Ivić, dr Dijana Vukomanović i Goran Pekarski.Stavljam amandman na glasanje.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 13, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 157 od ukupno 170.Konstatujem da amandman nije prihvaćen.Na član 2. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su narodni poslanici Zoran Živković, Marinika Tepić, Đorđe Vukadinović, pet narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, četiri narodna poslanika poslaničke grupe Srpska radikalna stranka, 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka i sedam narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri.Stavljam amandman na glasanje. Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 18, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 154 od ukupno 172.Konstatujem da amandman nije prihvaćen.Na član 2. amandman, sa ispravkom, podneo je narodni poslanik Marijan Rističević.Stavljam amandman na glasanje.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 6 narodnih poslanika, protiv – jedan, uzdržan – niko, nije glasalo 165 od ukupno 172.Konstatujem da amandman nije prihvaćen.Na član 3. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su narodni poslanici Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Marinika Tepić, Đorđe Vukadinović, pet narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, četiri narodna poslanika poslaničke grupe Srpska radikalna stranka, 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka i sedam narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri.Stavljam amandman na glasanje.
zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 28, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 147 od ukupno 175 narodnih poslanika.Konstatujem da amandman nije prihvaćen.Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević.Stavljam amandman na glasanje.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo pet, protiv – dva, uzdržan – niko, nije glasalo 167 od ukupno 174.Konstatujem da amandman nije prihvaćen.Na član 4. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su narodni poslanici Zoran Živković, Marinika Tepić, četiri narodna poslanika poslaničke grupe Srpska radikalna stranka i 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka.Stavljam amandman na glasanje.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 21, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 154 od ukupno 175.Konstatujem da amandman nije prihvaćen.Na član 4. amandman, sa ispravkom, podneo je narodni poslanik Marijan Rističević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo šest, protiv – jedan, uzdržan – niko, nije glasalo 167 od ukupno 174 narodna poslanika.Konstatujem da amandman nije prihvaćen.Podsećam vas da je amandmanom na član 4. amandman narodnog poslanika Petra Petrovića, koji je postao sastavni deo Predloga zakona, predviđeno da ovaj zakon stupa na snagu narednog dana od dana objavljivanja u „Službenom glasniku Republike Srbije“.Prema članu 196. stav 4. Ustava Republike Srbije, zakoni i drugi akti koji stupaju na snagu najranije osmog dana od dana objavljivanja i mogu da stupe na snagu ranije samo ako za to postoje naročito opravdani razlozi utvrđeni prilikom njihovog donošenja.Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od osmog dana od dana objavljivanja.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 140 narodnih poslanika, protiv – 21, uzdržan – niko, nije glasalo 13 od ukupno 174.Konstatujem da je Narodna skupština posebno odlučila da postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu u roku kraćem od osam dana od dana njegovog objavljivanja.Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, pristupamo glasanje o Predlogu zakona u celini.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o sudijama, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za su glasala 142 narodna poslanika, protiv – 22, uzdržan – niko, nije glasalo 10 od ukupno 174.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o sudijama.Pošto sada treba da odlučujemo o predlozima zakona o potvrđivanju međunarodnih ugovora, druga i treća tačka dnevnog reda, podsećam vas da na osnovu člana 105. stav 3. tačka 6. Ustava Republike Srbije, Narodna skupština odlučuje o zakonima koji se uređuju zaključivanje i potvrđivanje međunarodnih ugovora većinom glasova svih narodnih poslanika. Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma o zajmu, prvi programski zajam za razvojne politike u oblasti javnih rashoda i javnih preduzeća između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 141 narodni poslanik, protiv – 6, uzdržano – troje, nije glasalo 17 od ukupno 167.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju finansijskog ugovora „Unapređenje objekata pravosudnih organa B“ između Republike Srbije i Evropske investicione banke, u celini.Zaključujem
Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 142 narodna poslanika, protiv – dvoje, uzdržan – jedan, nije glasalo 22, od ukupno 167.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Pošto sada prelazimo na odlučivanje o predlozima odluka o izborima i razrešenjima od 4. do 44. tačke dnevnog reda, podsećam vas da na osnovu člana 105. stav 2. tačka 15. Ustava Republike Srbije, Narodna skupština svoje izborne nadležnosti vrši većinom glasova svih narodnih poslanika.Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje Predlog odluke o prestanku funkcije člana Visokog saveta sudstva iz reda profesora Pravnog fakulteta, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 142 narodna poslanika, protiv – jedan, uzdržan – niko, nije glasalo 24, od ukupno 167.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o prestanku funkcije predsednika Privrednog apelacionog suda, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 141 narodni poslanik, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 25, od 166 narodnih poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o prestanku funkcije javnog tužioca u Apelacionom javnom tužilaštvu u Nišu, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 143 narodna poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 23, od 166 narodnih poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o prestanku funkcije javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Čačku, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 143 narodna poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 23, od 166 narodnih poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog kandidata za člana Visokog saveta sudstva koji su podneli dekani pravnih fakulteta u Republici Srbiji na svečanoj sednici, zajedničkoj sednici, a kojim je za člana Visokog saveta sudstva predložen prof. dr Ranko Keča.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 143, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 23, od ukupno 166.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika izabrala prof. dr Ranka Keču za člana Visokog saveta sudstva.Pre nego što pređemo na glasanje o ovoj tački dnevnog reda, podsećam vas na odredbe člana 201. stavovi 3. i 4. Poslovnika Narodne skupštine, koji glasi: u toku pretresa na sednici nadležnog odbora i na sednici Narodne skupštine, narodni poslanik može osporiti predlog za izbor pojedinih funkcionera iz stava 1. ovog člana, pri čemu ovo osporavanje mora biti izričito i obrazloženo. O predlogu za izbor svakog od osporenih kandidata Narodna skupština odlučuje pojedinačno, a o predlogu za izbor kandidata koji nisu osporeni odlučuje se u celini javnim glasanjem. U skladu s tim odredbama, najpre stavljam na glasanje predlog da se za predsednika Višeg suda u Pirotu izabere Marina Živković, sudija Višeg suda u Pirotu, a čiji su predlog osporili narodni poslanici Biljana Pantić Pilja, Marko Atlagić i dr Aleksandar Martinović.Molim kolege poslanike da se izjasne.Zaključujem
Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasao jedan narodni poslanik, protiv jedan, uzdržan niko, nije glasalo 164 od ukupno 166.Konstatujem da Narodna skupština nije izabrala Marinu Živković za predsednika Višeg suda u Pirotu.Sada stavljam na glasanje predlog da se za predsednika Prvog osnovnog suda u Beogradu izabere Natalija Bobot, sudija Višeg suda u Beogradu, a čiji su predlog osporili narodni poslanici Biljana Pantić Pilja, Marko Atlagić i dr Aleksandar Martinović.Stavljam na glasanje ovaj predlog.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 154 od ukupno 167.Konstatujem da Narodna skupština nije izabrala Nataliju Bobot za predsednika Prvog osnovnog suda u Beogradu.Sada stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru predsednika sudova, bez osporenih kandidata, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasao 141 narodni poslanik, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 25 od ukupno 166.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke u celini.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 142 narodna poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 25 od 167 narodnih poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Pre nego što pređemo na odlučivanje, podsećam vas da je Vlada predložila veći broj kandidata od broja koji se bira, tako da lista kandidata za izbor tužilaca za ratne zločine sadrži dva kandidata od kojih Narodna skupština bira jednog.Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje predlog da se za tužioca za ratne zločine izabere Snežana Stanojković, zamenik javnog tužioca u Prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu.Zaključujem glasanje za je bilo 153 narodna poslanika, protiv – dvoje, uzdržan – niko, nije glasalo 14 od ukupno 169.Stavljam na glasanje predlog da se za tužioca za ratne zločine izabere Milan Petrović, zamenik tužioca za ratne zločine.Zaključujem glasanje: za – niko, protiv – dvoje, uzdržan – niko, nije glasalo 155 od ukupno 157 narodnih poslanika.Na osnovu rezultata glasanja, konstatujem da je Narodna skupština za tužioca za ratne zločine izabrala Snežanu Stanojković.Dozvolite da joj u svoje i vaše ime čestitam na izboru i poželim puno uspeha u radu.Podsećam vas da lista kandidata za izbor javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Pančevu sadrži dva kandidata od kojih Narodna skupština bira jednog.Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Pančevu izabere Gordana Čolić, zamenik javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Pančevu.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 156 od 156 narodnih poslanika.Stavljam na glasanje da se predlog da se za javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Pančevu izabere Nebojša Živković, zamenik javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu.Zaključujem
Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 142 narodna poslanika, protiv – dva, uzdržan – niko, nije glasalo 11 od ukupno 155.Na osnovu rezultata glasanja, konstatujem da je Narodna skupština za javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Pančevu izabrala Nebojšu Živkovića.Podsećam vas da lista kandidata za izbor javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu sadrži tri kandidata, od kojih Narodna skupština bira jednog.Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu izabere Momčilo Dedić, zamenik javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu.Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 154 od ukupno 155.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu izabere Nataša Trninić, zamenik javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu.Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 153 narodna poslanika.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu izabere Aleksandra Grbović, zamenik javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu.Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 153 od ukupno 154 narodna poslanika.Na osnovu rezultata glasanja, konstatujem da Narodna skupština nije izabrala javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu.Stavljam na glasanje predlog odluke o izboru javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru u celini.Zaključujem glasanje: saopštavam, za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 153 od 154 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila predlog odluke.Stavljam na glasanje predlog odluke o izboru javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Pirotu u celini.Zaključujem glasanje: saopštavam, za je glasalo 142 narodna poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 11 od ukupno 153 narodna poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština većinom svih glasova narodnih poslanika usvojila predlog odluke.Podsećam vas da lista kandidata za izbor javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu sadrži dva kandidata, od kojih Narodna skupština bira jednog.Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu izabere Aleksandar Radosavljević, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu. Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, od ukupno 153 koji nisu glasali. Stavljam na glasanje predlog odluke da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu izabere Saša Đokić, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu. Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 140 narodnih poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 13 od ukupno 153. Na osnovu rezultata glasanja, konstatujem da je Narodna skupština za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu izabrala Sašu Đokića.Podsećam vas da lista kandidata za izbor javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Mladenovcu sadrži dva kandidata, od kojih Narodna skupština bira jednog.Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Mladenovcu izabere Ivan Konatar, zamenik javnog tužioca u Prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu.Zaključujem
Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasao 141, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 11 od ukupno 152.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Mladencu izabere Aleksandar D. Đorđević, zamenik javnog tužioca u Trećem osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu. Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 151 od 151 prisutnog narodnog poslanika. Na osnovu rezultata glasanja konstatujem da je Narodna skupština za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Mladenovcu izabrala Ivana Konatara.Podsećam vas da lista kandidata za izbor javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Vrbasu sadrži dva kandidata, od kojih Narodna skupština bira jednog. Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Vrbasu izabere Aleksandar Amidžić, zamenik javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu. Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 151 od ukupno 151. Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Vrbasu izabere Branislav Lepotić, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Sadu. Zaključujem glasanje i saopštavam: za – 140, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 11 od 151 narodnog poslanika. Na osnovu rezultata glasanja konstatujem da je Narodna skupština za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Vrbasu izabrala Branislava Lepotića. Podsećam vas da lista kandidata za izbor javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi sadrži dva kandidata, od kojih Narodna skupština bira jednog. Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi izabere Slobodanka Nešković Bratuša, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – jedan, uzdržan – niko, nije glasalo 150 od ukupno 151 narodnog poslanika. Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi izabere Vladimir Nikolić, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Zaključujem glasanje i saopštavam: za – 140, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 11 od ukupno 151 narodnog poslanika. Na osnovu rezultata glasanja konstatujem da je Narodna skupština za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi izabrala Vladimira Nikolića. Podsećam vas da je lista kandidata za izbor javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Velikoj Plani prvobitno sadržavala dva kandidata. Međutim, Državno veće tužilaca je obavestilo Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu Narodne skupštine da je kandidatu pod rednim brojem 1 Radislavu Jovanoviću prestala dosadašnja funkcija usled trajnog gubitka radne sposobnosti, što je konstatovano u izveštaju tog odbora, pa navedeno lice više ne može biti kandidat za funkciju javnog tužioca. Prema tome, Narodna skupština će se izjasniti samo o preostalom kandidatu. Imajući to u vidu, stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Velikoj Plani izabere Slavica Ivanović, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Velikoj Plani. Zaključujem glasanje, saopštavam: za je glasalo 140 narodnih poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 11 od ukupno 151. Na osnovu rezultata glasanja konstatujem da Narodna skupština za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Velikoj Plani izabrala Slavicu Ivanović. Podsećam vas da lista kandidata za izbor javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Prijepolju sadrži dva kandidata, od kojih Narodna skupština bira jednog. Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Prijepolju izabere Jasminka Bošković, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Prijepolju. Zaključujem glasanje, saopštavam:
za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 151 narodni poslanik od ukupno 151.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Prijepolju izabere Petko Pucarević, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Prijepolju.Zaključujem glasanje: za – jedan, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 150 od ukupno 151 narodnog poslanika.Na osnovu rezultata glasanja, konstatujem da Narodna skupština nije izabrala tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Prijepolju.Podsećam vas da lista kandidata za izbor javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Pazaru sadrži četiri kandidata, od kojih Narodna skupština bira jednog.Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Pazaru izabere Jovan Milanović, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Pazaru.Zaključujem glasanje: saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 narodnih poslanika od ukupno 152.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Pazaru izabere Hazbija Alibašić, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Pazaru.Zaključujem glasanje: saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 narodnih poslanika od ukupno 152.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Pazaru izabere Adnan Baćićanin, tužilački pomoćnik u Višem javnom tužilaštvu u Novom Pazaru.Stavljam predlog na glasanje: zaključujem glasanje: saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 od ukupno 152 narodna poslanika.Stavljam na glasanje predlog da se za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Pazaru izabere Nermin Koškovac, zamenik javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Pazaru.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasao 141 narodni poslanik, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 11 od ukupno 152 narodna poslanika.Na osnovu rezultata glasanja, konstatujem da je Narodna skupština za javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Pazaru izabrala Nermina Koškovca.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Zaječaru, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasao 141, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 11 od ukupno 152.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Vranju, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo dvoje, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 150 od ukupno 152 narodna poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Aleksincu, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 142 narodna poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 10 od ukupno 152.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam
Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Petrovcu na Mlavi, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 od ukupno 152 narodna poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Despotovcu, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 143, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo devet od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Šapcu, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasao jedan poslanik, protiv – niko, uzdržan – jedan, nije glasalo 150 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Negotinu, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 142 narodna poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 10 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Kuršumliji, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasao 141, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 11 od ukupno 152.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 142, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 10 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Somboru, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 142, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 10 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Brusu, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Boru, u celini.Zaključujem
Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 od ukupno 152 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Prokuplju, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Loznici, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Pančevu, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Valjevu, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 142, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 10 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izboru javnog tužioca u Osnovnom javnom tužilaštvu u Mionici, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 139, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 13 od ukupno 152.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Saglasno članu 201. stavovi 3. i 4. Poslovnika, neophodno je da se najpre izjasnimo o osporenom kandidatu, a zatim o Predlogu odluke u celini.Stavljam na glasanje predlog da se za zamenika javnog tužioca u Trećem osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu izabere Miljan Dedić, tužilački pomoćnik u Prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu, a čiji je predlog osporio narodni poslanik Srđan Nogo. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika izabrala Miljana Dedića za zamenika javnog tužioca u Trećem osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu.Sada stavljam na glasanje predlog odluke o izboru zamenika javnog tužioca bez osporenog kandidata, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 140, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 12 od ukupno 152 narodna poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke u celini.Stavljam na glasanje predlog autentičnog tumačenja odredbe člana 82. stav 1. tačka 2. Zakona o državnom premeru i katastru, u celini.Molim narodne poslanike da pritisnu odgovarajući taster na poslaničkoj jedinici.Zaključujem glasanje. Konstatujem da je Narodna skupština za je glasalo 139, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 13 od ukupno 152.Konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog autentičnog tumačenja.Stavljam na glasanje predlog odluke o izmenama odluke o izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije, koje je podnela poslanička grupa Srpska radikalna stranka, u celini.Zaključujem
Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 138, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo 14, od ukupno 152.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izmeni Odluke o utvrđivanju sastava stalnih delegacija Narodne skupštine Republike Srbije u međunarodnim parlamentarnim institucijama, u celini.Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 143, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo osam, od ukupno 151.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Povodom ukazivanja narodnih poslanika na povrede Poslovnika Narodne skupštine, podsećam vas na odredbu člana 103. stav 6. Poslovnika, prema kojoj ako i posle objašnjenja predsednika Narodne skupštine, odnosno predsedavajućeg, narodni poslanik smatra da je povreda učinjena, može zahtevati, bez prava na obrazlaganje, da se Narodna skupština bez pretresa o tome izjasni u danu za glasanje.Saglasno navedenim odredbama Poslovnika, prelazimo na odlučivanje.Narodni poslanik Saša Radulović na sednici 11. maja 2017. godine u 14,44 časova ukazao je na povredu člana 27. stav 2. i člana 157. Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li su povređeni navedeni članovi Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – jedan, uzdržan – niko, nije glasalo 144 od ukupno 145.Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nisu povređeni navedeni članovi.Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član, narodni poslanik Srđan Nogo na sednici 11. maja 2017. godine u 18,28 časova ukazao na povredu člana 104. Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – dvoje, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 143.Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika.Narodni poslanik Radoslav Milojičić na sednici 11. maja 2017. godine u 19,35 časova ukazao na povredu člana 100. Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – troje, protiv – jedan, uzdržan – niko, nije glasalo 141.Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika.Narodni poslanik Maja Videnović na sednici 11. maja 2017. godine u 19,45 časova ukazao na povredu člana 107. Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – troje, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 od ukupno 145.Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika.Narodni poslanik Sanja Pavlović na sednici 12. maja 2017. godine u 12,55 časova ukazala na povredu člana 108. Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 146 od ukupno 146.Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika.Narodni poslanik mr Aleksandra Jerkov na sednici 12. maja 2017. godine u 15,50 časova ukazala na povredu člana 103. Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – troje, protiv – niko, uzdržan – jedan, nije glasalo 141 od ukupno 145.Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika.Narodni poslanik Nemanja Šarović na sednici 15. maja 2017. godine u 11,16 časova ukazao na povredu člana 104. i 27. Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li su povređeni navedeni članovi Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – dvoje, uzdržan – jedan, nije glasalo 142 od ukupno 145.Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nisu povređeni navedeni članovi Poslovnika.Narodni poslanik Marijan Rističević na sednici 15. maja 2017. godine u 11,17 časova ukazao na povredu članova 103, 105, 108, 109 Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li su povređeni navedeni članovi Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam:
za – šest, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 139 od ukupno 145.Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nisu povređeni navedeni članovi Poslovnika.Narodni poslanik Boško Obradović, na sednici 15. maja 2017. godine, u 11.35 časova, ukazao je na povredu člana 107. Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – dva, protiv – niko, uzdržan – jedan, nije glasalo 142 od ukupno 145.Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika.Narodni poslanik Saša Radulović, na sednici 15. maja 2017. u 11.38 časova, ukazao na povredu člana 106. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – jedan, nije glasalo 143 od 144 narodna poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika.Narodni poslanik Nemanja Šarović, na sednici 15. maja 2017. godine, u 12.58 časova, ukazao na povredu članova 107 i 103 Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li su povređeni navedeni članovi Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – jedan, nije glasalo 143 od ukupno 144.Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nisu povređeni navedeni članovi Poslovnika.Narodni poslanik Radoslav Milojičić, na sednici 15. maja 2017. godine, u 13.25 časova, ukazao na povredu člana 108 Poslovnika Narodne skupštine.Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član Poslovnika.Zaključujem glasanje i saopštavam: za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 139 od ukupno 139 narodnih poslanika.Pošto je Narodna skupština obavila razmatranje i odlučivanje o svim tačkama dnevnog reda ove sednice, saglasno članu 102. Poslovnika, zaključujem treću sednicu Prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2017. godini.